Dobar dan svima. Prvo moram da kažem da imam tremu, ja mislim da sam imala posljednji put ovoliku tremu pre 10 godina. Hvala vam pre svega što ste došli i hvala vam na razumevanju jer sam nekoliko meseci unazad kogod od vas da me pozvao rekla da će doći vreme kada ćemo se družiti. Evo mislim da je ovo odličan povod, moj novi album i moj prvi solistički koncert. Ponosna sam jako i srećna što su eto karte gotovo rasprodate. Hvala svim mojim saradnicima, hvala svima koji su bili uz mene svih ovih godina, hvala Sky Musicu i hvala vam. Aleksandra, hvala ti. Hvala na ovom iskrenom i lepom govoru. Verujem da si jako uzbuđena. Ne mogu ni da zamislim kako se osjećaš. I ja sam uzbuđena zbog tebe, jako. I sigurno sam da svi imamo razumijevanja. Ovo je stvarno jedan veliki zalogaj i apsolutno nešto što zaslužuješ. Osim što smo na ovom mestu. Tako je. Pa sad kad sam prvi put sela ovako praznu arenu, tek mi je dobro. Da, sada tek možeš zapravo da osjetiš prostor. A ovo će biti puno. E sada, ono što... Jako interesantno, mi smo za vas spremili jednu radosnu vest zbog koje mislim da je Aleksandra itekako isto uzbuđena i zato je ovoliko emotivna. Aleksandra, izvoli.